Da, nastavljamo dalje. Malo ćemo do Fruške gore. Zahvaljujući gospodinu Nikoli Arežinu, osnivaču jednog lepog sajta. Dobro jutro, dobro bi došli. Dobro jutro. Svi oni koji nisu znali mogu sada da ukucaju... Naravno, prvo što treba da uradite, ukucate fruškać.net. Fruškać, pustite malo tepam, TV, da, malo tepam u Fruškoj gori. Fruškać. Pa to, da, to je inače Novosađani, ovaj, imaju običaj neki da Fruškać, to je Frušku goru zovu Fruškać. Ja sam to našao kao zgodno da osmislimo kao sajt, da, našli smo domen slobodan i on kao, ajde ne bude Fruškać. Mislim, čitava je ideja oko toga. Dobro, i što se možemo na tom, to je turistički vodič, jel, nastao je potpuno spontano iz ljubavi. Ja sam već, eto, duži period preko leta pređem na selo, tu u podnožju Fruške gore, selo Divoš. I polako sam počeo da prikupljam sve te zanimljivosti u Fruškoj gori. Video sam da je to potpuno nekako zanemareno, da je jako mala svest o Fruškoj gori i da nam ta kulturno-istorijska baština, pa tako reći, propada. I onda sam polako počeo da fotografišem, zvao sam prijatelje, priključili su mi se i počeli smo da pišemo tekstove za sajt. I to je nekako išlo nekim tempom. Doduže, malo se odužilo, to se radi već 2 godine, s obzirom da nemamo izvora finansiranja, nismo ni tražili iskreno, nego smo htjeli da taj projekat ide u smeru koji mi mislimo da je dobar. U kakvom nam je stanju Fruška gora, manastiri, turizam? Da, manastiri se obnavljaju. Naprimjer, u mom selu, taj manastir Kuveždin, on je bio porušen tokom Drugog svjetskog rata, tek prethodnih 10 godina je on počeo da se obnavlja. Obnovljen je samo jedno krilo. Financije su problem? Pa, da, kao i sve ostalo, financije su problem. Ostali spomenici su mahom zapostavljeni, neki su ruinirani. A ko treba da vodi o tome računa? Neka državna ustanova? Pa trebali bi pre svega mi da vodimo. Sad, dobro, ne znam, u čijoj je nadležnosti da... Treba neko te ospomenik i da obnovi. Da, mislim, da, verovatno ministarstvo ili tako neko, po čijom ingerencijom. Konkretno znam za smeće da treba javna komunalna preduzeća, opština. Pogotovo posle 1. maja. Da, posle 1. maja je... Strašno. Havarije. Iako postoje kontejneri, postoje... Pa, sve postoji. To je sad malo problem. Nema dovoljno? Postoje korpe, ali šta je problem kad vi ostavite za to smeće tokom 1. maja, odnesu nadležne službe, ali tokom noći, recimo, životinje dođu i rastrgaju te kese u potrazi za hranom i onda se stvori još veći problem. Tako da svako ko ide u prirodu treba ponese neku kesu i da prikupi taj svoj otpad i da ponese u grad u prvi kontejner da ubaci to smeće ili reciklira, odvoji, kako god. Šta nam predlažete da posjetimo, a što možda nismo posjetili, ne znamo da... Ima toliko postoji toga. Znači, na sajtu ima 130 lokacija. Ja sam nisam znao koliko toga sve ima. Uglavnom, računao da će biti preko 400 lokacija, ima preko 200 izvora. Kaže, mahom su napušteni. Iako su zanimljive sve te priče koje su oko tih lokacija, koje vežu te priče za lokacije. Tako da, pa ne znam, meni je interesantno, recimo, Pinkijev grob, to je u Bešenovu, on je na tom mestu poginuo kad je pokušavao pred napadom Nemaca, povlačili se u šume i on je branio narod. Tu i na tom mestu ima spomenik, on je nekako zavučen, čak nema ni oznaka, postoji jedna oznaka tamo kod crvenog čota i to je to, ali na mapi, pošto ima interaktivna mapa na sajtu, moguće je pronaći, postoji GPS koordinate, tako da ljudi koji znaju sa tim elektronskim uređajem vrlo lako mogu da nađu lokaciju. Isto tako, postoje, znači, ima Vranjaš izvor, to je isto interesantan, još datira iz rimskih vremena. Neki kaže da je bio akvadukt koji je napajao Sirmijum. Berdevik, isto rimsko kupatilo, ta banja. Gde ste vi bili da vam je bilo zanimljivo, pa da mi preporučite? Meni je svako zanimljivo. Meni je pogotovo zanimljiva ta priča sa ljudima kad saznamite neke nove informacije, kad istražujemo i to. To je neprocenjivo. Mi nemamo neko
nego Frušku goru koju imamo, treba da je čuvamo koliko... To je prvi inače nacionalni park u Srbiji. A Fruška gora, da bi ona zaživela zaista, ono što prvo treba da se uradi, taj partizanski put koji je u jako lošem stanju i verovatno da se naprave neke rampe po uzoru na strane nacionalne parkove, da bi se moglo nekako regulisati taj... I šta ljudi rade i ko tu prolazi, mahom ljudi recimo dođu iz grada pa ostaju u šumu životinju, psa ili mačku, ujede ga lisica i onda se napravi još veći problem. Tako da ima jako puno problema koji bi rešili te rampe recimo ili na ulazu u nacionalni park. Vi čak nemate na tim ulazima ni oznake, recimo iz mog sela nema oznake da vi ulazite u nacionalni park. Verovatno je to jedan razlog zašto ljudi i nemaju svest o nacionalnom parku. Znači prvo trebaju table, put, rampe i verujem da će se količina smeća i ostalih ružnih stvari, čak i krađa koji postoje, ljudi skidaju bronzu sa tih spomenika. Već su počeli da nam šalju preko Facebook stranice sve što ta se otprilike događa. Ja ne znam ko to radi, ali očigledno da postoje probleme. Su ljudi svesni. I ono što je dobro, to da smo mi za tri, eto koliko to je, eto treća nedelja, koliko smo pustili, mi smo dobili ni jedan jedini mogući negativni komentar. Znači, ljudi su oduševljeni i drago im je da se neko bavi tim stvarima. I mi se nadamo da ćemo u narednom periodu pokušati da tu priču dignemo na viši nivo, da malo osvestimo ljude, kako bi sačuvali to što je naše. Mislim, tu je, ima, ne znam, zaista od neolitskih nalazišta, preistorije do eto već savremene istorije. Jeste bili skoro u Fruškoj gori? Evo, baš dolazim iz Fruške gore. Jutro sam bio tu u selu. Imali smo neko, juče snimanje, snimali smo neku deponiju koja je u obližnjem tu na ulazu u Frušku goru. Naprimjer, ljudi bacaju što vikendaši, što određeni ljudi, nije naravno svi, što ljudi sela i onda to smeće sve koje je na Fruškoj gori, prva kiša koja padne, slije se sve u selo, malo jače slije se sve u selo, bacaju mrtve životinje i tako dalje. Mislim, zaista jedna malo ružna slika. Onda će se probuditi svest ljudi da ne rade to, da ne truju, da ne zagađuju. Da, pa ništa, jasno. Nikom to ne koristi. Da, pa nikom. Ono što, kažem, ono što je ideja da mi privučemo te, to je jako interesantno stranim turistima, pogotovo što je taj eko i seoski turizam u ekspanziji i sve više ljudi se interesuje za te stvari. Meni su prošle godine baš bili Francuzi koji su me našli preko interneta, preko couchsurfinga, doveo sam ih u goste, malo smo prošli Fruškom gorom, ja rekao, ajde vidimo izvor, mi do izvora smeće. I šta da kažem? Mislim, ružna slika. Ružna slika. Ako mi ne brinemo o tim stvarima, ne znam ko će. Tako da mislim da je stvar da ljudi pričaju. Znači da jednostavno odu na stranicu Facebook, mogu da nas pronađu, da preporuče prijateljima, da šire te super priče koje su zaista zanimljive i jedino na taj način ćemo mi uspjeti nešto da uradimo. Fruškat.net Net? Da. I sve informacije su tu. Sve informacije o Fruškoj gori su tu i mi nastavljamo dalje sa tim akcijom. Čuvajmo našu Frušku goru, drugu nemamo. Tako je, da, tako je. Nikola, hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Želim vam sve najbolje i pratit ćemo dešavanja na Fruškaću. Tako je, hvala vam. Pratite, vidimo se uskoro.